I pozdrav svima, moje ime je VanGamesKD i danas ćemo snimati Vrlo Tanks Holiday Ops 2024. Što znači šta, kažemo da pokrećemo neki vlogmas koji će trajati sve dok traje ovaj Holiday Ops u Vrlo Tanksu. Prvo što hoću da vam kažem da juče sam dobio 10 godina službe. Pošto toliko sam, kažem, u igrici, rekli su mi kao veteran i tako slično, dobio sam par dana premijuma, ja sam uzeo i produžio na 8, uzeo sam silvere i uzeo sam tank. E pa sad, šta smo to dobili za Holiday Ops 2024. jeste ovaj Panzerwagen 39, inače čekoslovački tank. Njega ćemo malo kasnije da probamo, da vam pokažem šta sam juče dobio za 10 godina službe, a to je Panzer KPFM 4 Aus F2. Njega sam vozio, solidan je, ali za manje tirove. Ovdje imam još neke razne tankove, nije toliko ni važno gde je ovaj tank, neka je njega sad tu i idemo na ovaj poklončić što nam skače ovdje. E sad, za onaj koji se pitaju šta je Holiday Ops u Vrlo Tanksu, to vam je sezona koja počinje, kažemo, pred novu godinu i potrebno je da ukrasite vašu garažu, jelku i još puno toga. Evo ovdje imamo neki advent kalendar koji pre nije bio i dobili smo poboljšanje preživljavanje T1, sistem poboljšanja mobilnosti T1 i sistem, nisam uspio da pročitam, nema veze. I ovo tek dobijemo 11. decembra, 16. i tako dalje. Ovdje možemo dobijemo i ovaj kutije, šanse za drop stvari na listi. Pa ovdje su čak i povećali šanse, znači možda dobijemo i neki tank, vidjet ćemo. Znači da vidimo ovdje ova naša jelka, trenutno nema ni jedan ukras na sebi. Imamo ovdje neki terminal broj 1, ajmo da pokušamo da iskoristimo. Da, evo imamo jedan žeton i sad kad uzmemo iz ovog aparata mi možemo dobiti neke nagrade poput izduvavanje vazduha, znači može tu da se dobije i ukrasi i još ko zna šta. Dobro, može i da nam posluži, ali nećemo sada da uzimamo. Nego hoćemo li mi da probamo ovaj tank koji smo dobili da vidimo kakav je. Prvo da namestimo posadu jeste da svima ide braća po oružju, zašto? Da bi posada bolje radila, znači pre samog početka na svakom tanku kada dobijete ovaj prvi plusić stavljate braću po oružju. Pošto sam komandant, komandir tanka kako god hoćete je po novom da dobije 600 čula, pre ste morali sami da izučavate braću po oružju pa tek onda 600 čulo, ali očigledno je da je Vrlo Tanks odlučio to malo i da promeni, to je sam War Gaming i da stavi da bude 600 čulo samo izučeno. Nećemo stavljati poput i u stvari nekom bude na primjer samo mali alat za popravke i ručni protipožarni aparat, to jest PP aparat i hajmo u borbu. Da vidimo kako je ovo malo čudo koje smo dobili, vredi li ičemu ili je Wargaming kao po običaju dao neki nasumični tank koji je njima najnebitniji tokom cele igre. Ali nema veze, besplatni tank je besplatni tank, tako da sačekat ćemo malo da se učita borba. Inače znam da video nije dugo bilo, s razlogom to što sam, kao što sam rekao, spremao nešto veliko. Pa sad, da li sam spremio to nešto veliko, delimično jesam, neće još izaći dok ne završimo ovu sezonu Holiday Opsa, to jest Vlogmasa, kako hoćete. Sve su projekti su. Možda se primetili sami u short videima šta se sprema, znači vidjet ću da sve sami. Thank you.
ima srednjeg tehnika i ostalo ovaj tehnika sjajna, ali... Ajde. Ovo je odgore. Ajde. Sa leđa, dva, dva. Mame je, ne vidi je cilj. Prava me odsud, da li už ne može me zustat. Nema veze. Dobro, tri, dva. Ajde, znači, video će traje svega, na primjer, po pola sata, 20 minuta, sve ćemo. To sve zavisi od toga kako ćemo dobiti neki ukras. Znači, poenta je videa dobiti neki ukras za jelku i preći bar jednu misiju. Tank trećeg tira, ajde, nekako, neću ga igrati toliko često, više sam za šesti tir, ali dobro. Ka resursima, to bili smo neki resursi. Ne, nismo resursi. Ovdje uzimamo resursi, ne da, ali... Sakupi resursi. Da, zaboravio sam da imam dugle da se klikne sakupi resursi. Sako ti resursi. I što sad radimo s tim resursima? Aha, ima još resursi. Dobro. Sjećam se da prošle godine mogu mi kao da se kradu ovi resursi, sad da li mogu još uvijek, nisam siguran. Sako ti resursi. Koliko ima resursa? Aha, na svaki 18 sati od prijatelja. Nećemo još u nije tu kraden. Evo ga. Resursi su zakupljeni od najboljih prijatelja. Koga li sam ja uzeo? Aha. Očigledno da je igrica bilo to zelo, moraš sad uzmušati sve prijatelje. O, ovo je njegove jelke. Kad je preukrasio volka, pa tek je počelo. A, verovatno igra sinoće. Lepa mu je jelka, lepa mu je garaža, svaka čast. Pozdrav za Neutri iz klana DivH. Idemo dalje. Sakupili smo 400 resursa, da vidimo da li ima još nečije lepa garaža, nema, dobro, Big Kile, ništa, u redu, vraćamo se nazad, ajmo da odigramo jednu šesticu, mislim da će ovo da bude super, odigrana borba, ipak 8 dana premijuma, trebalo bi da izočimo bar jedan tank, dok traje Holiday Ops, mislim, dok traje Holiday Ops nećemo izučiti jedan tank, izučit ćemo i više od jednog tanka, ali polako. Ja imam 7.844.603 silvera, što je jako dobro. Da vidimo šestica, peti, petica, super, oni imaju kada bi dobro. Imaju left, 85, 20, ono što će da pravi nama problem.
dva sigurno bi se čuo. I da su pitanje u šestice i sedmice. Je uspio da we'll be right back.
nisam ga pogodio, ups. Ups. Pomagaj. Ajde, braću, pozivu. Ne daj se. To. Ja sam ti. Dobar. Odbranjena je basa za sad. Ovo je što sloko. Imam 104 HP, ne smo niko da ne pogodi. Ne! Ne, nisam se povukao nazad. A, ostaje 20 gaša. Ko je ubio KV2? Ko je ubio KV2? A, moramo da ostanemo, moramo da odbranjimo. To, svaku čast, momak. Ajmo još jedno. Ajde, nemoj da dozvožete pandu od 4. E. Ne, zašto se promašio? Povuci se. Da li će uspeti? Džabe zove žutom, oće ostalo će da vas dvojica. Miće. Ne, nije. Ovo ti pita. Kako? I Artiga gađa. Ajmo, Čerčim. Ajmo četvrđe da uradi nešto, možeš ti njega. Ti si ja ti tega taj, nema da li će nije pogleda. 5 kilova nije za bacu. Klik ima dobro, M6 ima 4 kila, dobro. Dobro, klik ima bacu. Ja sam u toko se. Ano, ja to može. A ovi se pije naravno tole. Daj, brate, si njega će. Koliko si nađe? Brže pušu! Brate, brže pušu! Ne veš šta ti? Ajde, nije loše. Mogu je bolje, ali dobro. Ja sam trebao da se povučem nazad da me ne ubije Panzer 4. Čim sam ja zaginuo, zaginuli su i svi drugi. Ali ajde, šta je tu je? Moglo je bolje. Ajmo sad polako da vidimo šta smo mi to osvojili. Treće, znaš ko klasa 3, mogli ste M da mi date ili tako nešto. Dobro da ste ajde, možemo da vidimo misije. Da smo ovo rešili. Šta? Poveći nivo drga. Bože će mi. Oho, evo su ukrasi, evo su ukrasi. Stavljat ćemo ovo. Evo vidite kako je lepa. I sad idu ove lance. Okolo, ovde. I neki ukrasi. Ovo. Ovo. Ovde ne mogu ništa. Ja, ni ovde. Ovo, ovo ispod jelke, i ovo ispod jelke, i šta je ovo sad, možemo i da farbamo jelke. Zanimljivo, znači može i da bude kao beli jelke, dobro. Možemo li ovo da unapredimo, to je ova kućica, dobro. Šta imamo još u krašom, da mi vidimo tipa ovo, da li možemo se napraviti toliko toliko. Poveći nivo prazniča atmosfere, da li smo dobili? Jesmo. Da, jesmo. Evo, možemo i dobiti. Evo ga, nivo 2, super. Dobili smo... A, šta? Dobili smo kapsu. Okej, šta taj pas radi? Aha, on mora da dobije neke svoje igračke. Koje ne znam kako se dobije, dobro. Štab, imamo i neki štab. Aha, štab je kod njega, znači on ima nekog svog psa u redu. Ova će biti jako, jako zanimljivo. I stavljamo na ovo. Napredimo. Idemo ovo. Idemo ovo. Idemo i ovo će bude lepše. Mati veći garaža dobije neku pažnju atmosferu i izgleda će biti lepo. Lepše. Da. Super. Terminal. Opet imamo jedan žeton. Ajmo da vidimo šta ćemo sad dobiti iz žetona. Ajmo, klikni. Vidimo, šta nas čeka?
zanimljivo. Muziki, muzikica, veliki komplet za opravke. E, samo mi to trebalo. Daj, bolje si mi dao neki ukras. Bilo bi biti više zahvalno. Ali dobro. Da vidimo, da vidimo. Ne nesi 7 kritičnih pogodaka, to ništa. Gradili, ja ću naravno i van snimanja igrati, pa ću vas obaveštavati, to jest bit će snimaka, to jest, hoću kažem, bit će videa, samo kad budem ukrušavao, znači igraću ja vamo tamo, osvajaću neke nagrade i tako dalje, ali to ću sve pokazati u videu, to jest ukrase kad budem menjao neke borbe i tako slično. Tako da bi to bilo to, ljudi moji, nadam se su živjeli u nukliku koji ja, ako jeste obavezno ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda. Pozdrav!